Koliko porođaj boli? Da li ću ja to moći? Zbog čega ne osjećam bebine udarce iako sam u 9. mesecu? Da li narušavam bebino zdravlje ukoliko nemam apetit i ne jedem dovoljno? Ili sa druge strane, jede mi se samo brza hrana? Ovo su samo neka od pitanja koja muče većinu budućih mama. Ljudmila Ristić-Miladinović iz Niša bavi se ovom temom. Ljudmila, koje nedoumice imala tvoja sagovornica? Tako je, mnogo pitanja i nedoumica nosi to drugo stanje i taj najlepši događaj u životu svake devojke, odnosno žene. A mi smo ovde zamolili našu dragu koleginicu koja je upravo pošla na kontrolu i koja će u statusu trudnice uživati još samo par dana, a onda je očekuje ta najlepša životna uloga, naša Katarina Mišić. Katarina, kada je termin za porođaj i hvala što govoriš za 150 minuta. Pa termin je 23. januara, ali evo, svi sa nestrpljenjem čekamo taj dan. Možda će biti danas, možda sutra, još uvek ne znamo, ali pripremamo se polako. Ne mogu da kažem da se sada nešto posebno pripremamo za ulogu majke. Nekako slušam priče starijih i drugarica i prijateljica da to prosto dođe samo od sebe i da to prosto sve priroda tako namesti. Tako da, da li se pripremam za ulogu majke, ja verujem da će sve to doći na svoje. Kaća, ti ćeš biti mama jednog dečaka. Šta to za tebe znači i da li si imala neke strahove na početku trudnoće i neke nedoumice o kojima govorimo? Tako je, jesam. Zaista na početku trudnoće, sada mogu da kažem, zaista da se ne plašim. Jedina misao u glavi mi je da sve to prođe samo u najboljem redu i to je to. Na početku trudnoće tu su bila zaista različita pitanja koje su mi se motala, da kažemo, po glavi. Da li smem da, ne znam, uradim nokte, da li smem da ofarbam kosu, da li smem da jedem ovu hranu, koliko kafe smem da popijem dnevno. Sve su to bila neka pitanja o kojima sam stalno razmišljala, da li smem da idem na trening, sve su to, dakle, ta neka pitanja o kojima sam stalno razmišljala, međutim, ja kada sam otišla na bilo koju kontrolu kod lekara, uvek sam imala neko dodatno pitanje, ali smijem ovo? I onda su mi oni rekli, ponašajte se onako kako vi mislite da treba, radite ono što ste do sada radili, samo povedite malo više računa. Tako da, eto, mogu da kažem, tada na početku trudnoće sam se mnogo više bojala i kako će sam porođaj izgledati i koliko je to bolno. Znate, različita su iskustva žena, svaka žena ima svoje iskustvo, neka kaže da je to zaista jako veliki bol, ali kada vi uzmete svoje dete u ruke da to sve nekako prestane, zaboravite, tačnije, vrlo brzo sve to, a sa druge strane imate žene koje kažu da je to najlepše iskustvo, da to zapravo i ne boli toliko. Tako da... Što znači da ne treba nikog slušati, svako je sa svojim iskustvom. Tako je, upravo tako. I evo, ja mogu sad slobodno da kažem da se ja porođaja ne plašim, da je mnogo veći strah bio na početku nego sada i da mi je jedina misao u glavi da sve to prođe onako kako treba. Sad. Dobro, Katarina, pol znamo, znamo li i ime dečaka? Još uvek ne znamo. Još uvek se onako premišljamo, razmišljamo, ali verujemo da ćemo za par dana i da konačno saznamo, tačnije se dogovorimo, tata i ja, kako će se beba zvati. Hvala mnogo što si govorila za 150 minuta. A mi jedva čekamo, naravno, da naša redakcija postane bogatija za još jednu bebu, za još jednog dečaka. Eto, toliko za ovo uključenje sa ovom lepom temom iz Niša. Hvala ti, Ljudmila. Jedva čekamo lepe vesti iz Niša pa da se svi radujemo. A čuli smo evo i našu sagovornicu da su strahovi potpuno normalni u trudnoći, a briga nam uvek nameće bezbroj pitanja. I zato ćemo se i mi u narednim minutima potruditi da odgovorimo makar na deo njih, a u goste smo pozvali pravog sagovornika na ovu temu. Sa mnom je Dušica Kovačević, babica i savjetnica za trudnice. Dobar dan, Dušice, i dobrodošli. Dobar dan. Imali smo prilike da čujemo uključenje dve naše koleginice i evo možemo jednog da odgovorimo to da li koliko sme kafe da se popije, da li sme da se trenira. Pa da, evo, ja sam je slušala i to i jeste. To su stvarno nekako uobičajena pitanja sa kojima se vi susretnete kad moment kada saznate da ste u drugom stanju i to bude vrlo rano. Postavljate se, aha, da li sada nastavim da živim normalno ili sad treba da pravim neke restrikcije. Sigurno je da je to moment kada se menjaju nekakve navike i sigurno da svaka žena tada se trudi da jede zdravije, da možda vodi, da spava više, da prosto prati i sluša svoje telo. I negde smo svedoci da u tim prvim mesecima može da se javi mučnina i umor i obično taj prvi trimestar bude nešto što njih ograničava u smislu da možda i nemaju toliko energije i uvek im savjetujemo da taj prvi trimestar koji je možda najosjetljiviji, taj period organogeneze,
preskoče, da prosto izbjegavaju i gužve i sada je vreme virusa i nekako da se možda poštede u tom smislu i da stvarno slušaju sebe i svoje telo i kad im se spava da spavaju, kad im se jede da jedu, prosto da biraju ono što im prija. A onda ulaze u drugi trimestar kada dobiju mnogo više energije i tada se zapravo i desi da one požele da se vrate i svojim treninzima ili da možda krenu na specijalne treninge koje i ja vodim, yoga, pilates i nekako onda budu u toj homogenoj grupi i da se možda i druže sa drugim trudnicama, dele svoje strahove i svoje pitanja i nekako čas je baš dinamičan i često se postavlja sve i svašta vezano za trudnoću i to je mesto gde se one opuste. I naravno, posle taj treći trimestar, poslednje, odnosno 2-3 meseca, ostavljamo za pripremu za porođaj. Mm-hmm. Koliko je važno to druženje među trudnicama i zapravo da razmenjuju iskustva? Pa mislim da je to neprocenjivo. Ja nekad i posmatram njih i dok je čas i često šapuću jedno drugo i mislim da su već našle svoje nekako i ekipice i da posle nastavljaju to druženje i kad se bebe rode i to je stvarno dragoceno da vi imate u tom momentu i kada se porodite najbolju drugaricu koja u istom trenutku prolazi kroz isto to jer prosto nekako i ne može možda da vas razume i stvarno vaša kuma, sestra, neko ko je to prošao pre pet godina, prosto izgubi se. U drugim ste nekako sada interesovanjima i nekako prosto malo se i zaboravi. Tako da je to neprocenjivo. To je stvarno i pored toga imamo i neke Viber grupe koje ja nekad i kažem u Viber grupama se svašta dešava i to stvarno imamo grupe po preko 1000 njih i one tu razmenjuju iskustva. Nekad to mislim, njima to dosta znači i pomaže. Ja nekad mislim da može da ode i u drugom smjeru. Da prosto ne možete vi da dobijete instant odgovor, instant rešenje ako vas neko ne vidi, ako ne osjeća to. Mislim, specifično je. Tako da živimo u vremenu kada su informacije previše dostupne. I one i koristi internet i čačkaju po forumima i svašta nešto nailaze na razne neke informacije koje nisu nekada baš potkovane. Tako da, s jedne strane, taj internet donosi dobro, ali s druge strane, stvarno mogu da upadnu u zamku i da se ti njihovi strahovi pojačaju dodatno. Jasno. E sad, znam da imate i vi sigurno neka najčešća pitanja što vam buduće mame postavljaju, ali evo i mi smo izdvojile neke pa možemo da prokomentarišemo. Da li je normalno ako beba miruje u stomaku, ako ne osjećam njene udarce i njeno prisustvo, naročito u tom poslednjem trimestru? Pa, apsolutno je to jedna od tema, jer one nekada i međusobno komentarišu jao, beba mi je baš aktivna, ili dok vežbamo, pa sad neka beba je, dok je mama aktivna, ona je obično mirna, pa kad se baba umiri, onda se aktivira. Ali ono što je važno jeste da ja njima kažem da su sve bebe, zapravo beba se rađa sa određenim temperamentom i beba još u stomaku ima svoj temperament. Tako da su neke bebe prosto veće spavalice u stomaku, a druge su aktivnije. Tako da to prosto će se desiti kad se beba rodi, mi vidimo tu razliku kada vidimo novorođenče. I ono što je važno jeste da uvek kažem da se oslanje na svoj osjećaj i da ne čitaju to u toku dana. Normalno mora da se beba... Toliko, tako da. To ne postoji, prosto nemamo tu jasnu računicu. Uvek dešava se da se one nekad zabrinu kao mislim da ne osjećam bebu, nešto se uspava, beba ima pravo da spava, to isto je važno da one znaju. I da beba možda u tom trenutku spava, ali ako ona je zabrinuta, možda prosto prelazi u veću zabrinutost, onda im ja kažem da pojedu par kockica čokolade, zato što je kod čokolada nešto što će da izazove lučenje serotonina, dopamina i beba će takođe da odreaguje na to, da uključe disanje, da unesu više kiseonika i na taj način će bebu razbuditi. Ako se desi da i nakon toga osjećaju zabrinutost, uvek je opcija da odete kod ginekologa, da uradite pregled, da bi se potpuno umirile. Ali jeste, važno je da se osluškuju ti pokreti i da ona na taj način i osjeća bebu i da je prosto povezanost je prisutna. Jasno. Kako se približava porođaj, naročito prvorotke, mnogi pitaju da li će znati da se napnu pravilno i koliko pomažu vežbe disanja. Zapravo mi to sve učimo na časovima i ja se trudim svim silama da to njima dočaram i one to vežbaju. Napinjanje se vežba negde tamo od 38. nedelje, tako da svaka od njih
glavnom dočeka to, taj moment da provežba napinjanje. Nekada se desi da neku trudnicu iznenadi možda i malo raniji porođaj, ali onda se često čuje, kako kaže, značilo mi to što sam gledala drugih kako to rade i ostalo mi je sve u sećanju. I ona tu zapravo uči da je ona aktiv, ona je najaktivniji učesnik u svom porođaju i mnogo je važno da osvesti da je ona zaslužna za to što se njena beba rodila, a ne drugi ljudi. Kada dajemo zasluge, bio je taj i taj doktor, bila je taj i ta babica. Mislim da je mnogo važno da kaže ja sam rodila to dete, a ne porodili su me, oni su me. Mislim, tu stvarno pravimo greške u govoru i to se osjeća nekad kada prosto neku zaslugu sopstvenu pripisujemo drugome. I mislim da je to najvažnije, da ona osvesti i osjeti svoje telo, da nauči šta znači. Prvo, za to je važno, mislim, za to je potrebna i kondicija. I ona se tada u stvari na vežbama susretne sa tim, ovo je baš teško, mislim da nemam kondicije, kako ću ovo kad budem imala sate i sate kontrakcije i dođem kako žene, ja kažem, tu samo shvatiš da sve mi imamo neku nadljudsku snagu i neku vanzemaljsku snagu koja tada baš onako dođe do izražaja i da je to priroda sve lepo udesila i da ne treba da se plaši toga i da će znati. Mnogo je važno sluša. Nekada čitav taj proces, ako se da kasno ili ako se da previše epiduralne anestezije, može da se desi da ona potpuno obezboli i da žena u momentu kada treba da oseti i da napne i da tu može da nastane problem kada zapravo ona nema nikakav osjećaj, a treba to da radi, onda se oslanja na to što oni govore ajde sad jako i onda shvatimo da je ona opet mnogo važna tu, da zapravo niko ne može umjesto nje to da uradi. I onda iz tog razloga je važno da ona osvesti šta znači anestezija, kada je dobro da se da, šta će ona učiniti, a šta je oduzeti, da kažemo. Jasno. E sada, kada pričamo o svemu tome, nekako se dešava da naravno svaka trudnica ima svog izabranog lekara, ima poverenje u njega, ali prosto ne znamo kada će taj lekar biti na smeni. Je li tako? Dešava se da lekar kaže ja ću, ne znam, za 3 dana biti na smeni ceo dan, bit ću dežuran ili hoćeš tada da te porodim, iako je to možda 3, 4, 5 ili 10 dana ranije. I onda se daje i indukcija. Da li je to preporuka ili nije? Apsolutno ne. Ja uvijek kažem da jedna od najjačih afirmativnih poruka koje vi šaljete svom detetu jeste brinuću o tebi, voleću te i isto toliko jaka kao i ove dve, jeste rodit ćeš se kad ti budeš želela ili želeo. I to je užasno važno. Ako mi prepustimo to da neko ko je stručnjak odluči kada je taj dan kada će se beba roditi, a da je sve u redu, ne pričamo o nekim komplikacijama, to apsolutno može toliko da iskomplikuje stvar i da to bude teži put rađanja i da je to prosto u celom svetu, u većini evropskih zemalja, prosto savremen pristup porođaju ne podrazumeva to. Zakazivanje porođaja i to je nažalost prisutno i dalje. Ja svoje trudnice učim, imam ih jako puno, negde preko otprilike oko 100 mesečno i to je veliki broj. Tu su žene koje prate iz inostranstva, iz Srbije, ali kažem najviše iz Beograda i to jesu njihovi najveći strahovi. Da li treba, da li i kako posustati pod takvim pritiskom, jer vi nekada imate i to prosto da vam se nameće. Ajde ako hoćeš i sad ta sigurnost koju ona osjeća prema lekaru, sigurno je da osjeća prosto ta osoba prati njenu trudnoću i ima poverenja. Mnogo je važno da ih ohrabrim da to nije ključno i da ko god bude u smeni radi svoj posao najbolje što može i da je zapravo taj menjanje tog odnosa prema tome i da se prosto ugledamo na to šta se dešava negde van, jer je prosto nezamislivo da i vi ako radite u bolnici, ja sam radila, pa se sećam i svojih noćnih smena i tako dalje. Znate, vi sad radite noćnu smenu, pa treba da idete kući, a neko vam kaže, evo, krenuo mi porođaj, možda ostaješ. Vi sad ostajete 2 sata, 5 sati, vi ne znate koliko će to da traje. To užasno iscrpljuje. Ja uvek kažem, da li želiš osobu koja je trenutno 36 sati na svom radnom mestu? Šta god da radite, prosto ne možete da funkcionišete. Tako da je to prosto jedna od najvažnijih lekcija našim časovima.
jeste da ona zna svoje prava, zapravo da bude upoznata sa svim mogućim procedurama. I kada vi imate to znanje, vi onda umete i da komunicirate, umete da tražite objašnjenje, umete da kažete ja to ne želim, prosto, a ne da iz nekog straha prihvatite to. Da. Tako je. Jasno. Hvala vam najlepše na današnjem gostovanju. Morat ćemo opet da vas zovemo, imamo još toliko pitanja, ali evo nadam se da smo makar neka ključna uspeli da objasnimo budućim mamama. Sigurna sam da smo im pomogli. Hvala vam još jednom.